Dobar dan, dragi gledaoci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je Branka Radišić, inženjer i poljoprivrednik, žena koji su oteli imanje nesavisni izvršitelji preko nepostojećih računa za struju, koja je bila gost naše produkcije Srbin Info Centar. Pomoz Bog, Branka. Bog vam pomogao da je, ne? Branka, evo sad je polako stiže jesen, hladno je, makar u Beogradu kiša pada. Za naše gledaoce samo kažite gde živite, za one koji ne znaju. Gde živite? Ja živim u jednom selu blizu Novog Sada, zove se Stepanovića, to je 20 km na glavnoj pruzi za Suboticu. Ovaj. E sad, vi u 21. veku, evo sad, kad je hladno i sve, nemate struju, šta se to dešava pa da jedan inženjer, poljoprivrednik, žena koja je nasledila silno imanje, ali koji su nažalost oteli, pa da nema struje i da se bori bukvalno da opstane, da ne umre, izvinite, ko neka napušena životinja kraj puta. Da, nažalost je tako. Pa jednostavno, struja je bila na meni, međutim oni su se naklatili na mene, bukvalno su se nabrazili i prebacili su struju na mog oca. Struja mi je isključena zato što nije na mom imenu, ne mojom greškom, nego greškom ili namernim delovanjem nekih ljudi iz EPS-a u Vrbasu. Izvinite, da obavestim druge, znači vaš otac nije živ, on je već skoro 20 godina mrtav, tako? Da, moj otac je umro 2000. godine. I za gledalce koji nisu gledali emisiju prethodnu što smo radili, Branka, vi znači imate računi, vam stižu za struju, otprilike na vaš jedinstveni matični broj, ali na račun vašeg oca koji je umro pre 20 godina i na osnovu toga su vam čak uzeli manje. E sad, ostalo gledaoci neka pogledaju, imaće YouTube link cele te naše emisije ispod ovog video priloga, ali šta se sad trenutno dešava i zašto vam i dalje ne daju struju? Pa dešava se, ja sam za julskim računom sravnila račun na 0,0, međutim to je račun 24.000 koje je oteo sudski izvršitelj Slobodan Živanov u saradnji sa direktorom u Vrbasu Slobodanom Vujačićem, koji je striktno dalje naredio da mi se struja ne uključi. Na zadnjoj strani poleđeni vrlo sitnim slovima piše uvek na svakom računu dug i na ovom poslednjem dug iz prethodnog perioda, međutim vi tu nemate apsolutno nikakvu cifru, ni znate šta, ni kako. Čak sam u jednom momentu bila pozvana od navodno službenice EPS-a iz Vrbasa, bar se tako preko telefona predstavila van radnog vremena. To je bilo pre dve nedelje, bio je četvrtak u 19.13 minuta i sutra dan u petak u 7.31 minut, da sam dužna još 22.000, da je to dug iz prethodnog perioda, da sam uplatila 2.500, iako ja imam uplatnice od 4.950, da sam uplatila 6.000, iako imam uplatnice od 9.900 dinara. Kad sam je pitala da li ćemo da krademo sada i po uplatnicama i šta da radimo, kao ne, to je njoj naredio direktor da se sa mnom ne može dogovoriti, da ona neće da razgovara sa mnom. Iako dobro, dogovorit ću se ja s direktorom. Ne, meni je to direktor naredio. Ja pitam da vam je direktor naredio i da zovete van radnog vremena. Da ste vi toliko ažurni za firmu. I na to mi je spustila slušalica. Međutim, prethodno mi je rekao da sam dužna neki 130.000 dinara. Kad sam malo povisila, to oni pitao kako je 130.000 dinara. Kao ne, izvinite, to je 130 dinara po tužbi. Tako da apsolutno više ne znate ni šta ste dužni, ni koliko ste dužni, i to je toliko izživljavanje da bukvalno ne mogu da verujem. Znači, ja sam bukvalno svima uputila dopise EPS-u, znači Ministarstvu energetike, Balkanskoj, Masarikovoj u Beogradu, Agenciji za
energetiku, ec snabdevanje, gospodinu gradonačelniku u Novom Sadu. Bila sam na razgovoru kod zamenika gradonačelnika u Novom Sadu, kad sam mu sve ispričala i kad je čovjek video šta je sve falsifikovano i koje papire, rekao da se toga valja nešto vrlo krupno. Ali da napišem dopis gospodinu gradonačelniku na koji mi ni do dan danas nije odgovoreno. Ono. Znači, bukvalno do sad nije mi odgovoreno ni na jednom dopisu. Bio sam u policiji, u ministarstvu policije u Beogradu, u policiji u Novom Sadu, na privrednom kriminalu, poslata sam na krivično, tamo sam bila od pola devet do 12:20, dao sam izjavu, dao sam sve papire, tri puta sam bio kod javnog tužioca, međutim ništa se dalje ne dešava, gospodin iz Vrbasa Slavko Vujačić neće da uključi struju. Samo da kažem da u jednom momentu 2016. on je meni bukvalno isključio struju za 150 dinara, dug po opomeni na računu bio je 2650, ja sam 2. februara uplatila 2500 dinara, međutim on 21. i 22. februara 2016. je došao da isključi struju, znači bukvalno znači 21 dan uplata nije prošla i kao što i sad od marta meseca nije prošlo 9500 dinara. Tako da on bukvalno zidaju ono cifre, gađaju se sa ciframa, više ne znate ni šta ste dužni, ni koliko ste dužni, ne možete da im stanete u kraju, niko vas nigde ne prima u EPS. Bila sam kod dva udruženja građana u Novom Sadu, u jednom su rekli da ne mogu da pomognu, međutim u drugom udruženju građana su bili ljubazni pa su me odveli kod advokata, međutim cifre kod advokata su pravične, to je nekih po jednom dopisu od 9.000 do 12.000 dinara. Nažalost, ja to ne mogu da platim. Mislim, shvatam ja da ljudi rade svoju dužnost, se razumemo, nemam ništa protiv cifara, ali ja nisam u mogućnosti to da platim, ja sam i dalje bez struje. E sad, znači, da sumiram, vama i dan danas neće da dozvole da prebacite račun na svoje ime, nego vam dalje drže račun na ime vaše oca kad je u pitanju struje, iako je taj čovjek umro, iako je ta imovina na vas prebačena, je li tako? Da, iako je imovina na mene prebačena, pa vidite, ja sam prebacila jednom, nije to, ja nisam u pitanju, da su me te nije pitanju moja greška, nego pitanju greška je obakatost neki ljudi u EPS-u u Vrbasu. Znači ja sam jednom odnela što su mi tražili, tražili su u tog momenta smrtovnicu, struja je bila prebačena, oni su vratili, ja ne znam koliko puta treba da idem i šta treba više da donosim. Bukvalno sad mi traže izvod iz katastra koji je 2000, prosto da mi izbiju još 2000. Onda mi traže rešenje, drugi traži rešenje od ostavinske rasprave, tako da više ne znate ni šta vam traže, ni kako traže. Tako da, mislim, nije do mene, apsolutno. Znači, struja je bila na mom imenu, ne znam koliko ću ja puta ići i prebacivati tu struju. I dalje se... to je jako važno da znaju naši gledalci. Oni su, znači, vama... promenili struju u ime struje na vaše goce bez vašeg znanja, jer vi ste imali već struju na vaše ime. Tada kad je bilo na vaše ime, vi niste imali nikakav problem sa plaćanjem struje. Da, da, nisam imala nikakav problem, znači jedno kratko vreme je bilo na ime, moje ime, onda jedno vreme su pisao i Nenad mi se otac zove, Radišić Nenad u zagradi Branka, i onda kad sam ja reagovala da ne može da stoji dva imena, onda su vratili na Nenad, međutim u tom momentu je krenula otimačina sa imovinom, sa zemljom, isto na lažne potpise na kopiju ugovora, to sam pričala u emisiji koja je donela... Ja, ali čisto za naše gledaoce, kažite šta su vam uradili, samo ukratko, znači koji su vam imovinu uzeli na račun nepostojećeg duga vašeg oca koji je već umro, koliko su vam uzeli imovine?
Uzeta mi je, samo da ispravim, Dejane, nije ne ime oca mog, nego moj matični broj, moje ime i prezime, tuđi potpis, neki lažni dug je od 124.000 dinara, uzeta mi je vrednost od 90.000 evra, donela je gospođa kopiju ugovora, kopija nije validna sa sud, to je veštačeno i dalje sudija presuđuje u njihovu korist. Ona je kao za treće lice sklapao osiguranje, što apsolutno nije imala moje odobrenje. Tu mi je isto uzela 100 kila soje, tako da katastrofa je. Ono, uzeto mi imovina od 90.000 evra, odnosno 6 jutara zemlje, odnosno 3,6 hektara. Da bude malo ovako preciznija ljudima koji se ne razumeju jutre hektare. To je u pitanju već 9 godina terora i ta ista ekipa koja mi je otela zemlju, sad je, pošto me sačekuju po autobusima, po pijacama, da god znaju da bilo što radim u školi, kad sam radila na određenom pravu isto cirku, znači da god sam, sad su krenuli na struju, ista ekipa koja mi je otela zemlju, sad se bahati sa strujom. Nisam samo ja u pitanju, nego i pitanju više ljudi. E, to je jako bitno. Znači, oni u stvari sistematski na taj način, hoćete reći, uzimaju ljudima imanja. Da, uzimaju ljudima imanje sistematski, tako mi je sad ovi advokati su mi rekli da bukvalno mrtav čovjek ne može biti ni utužen, niti može da se naplati od mrtvog čoveka. Mislim da je to tačno ako su tako rekli, međutim Slobodan Živanov mi je sad oteo saradnje sa Slavkom Vujačićem 24.000 dinara koje sam po julskom računu izravnala. Niša, znači mi sad apelujemo i na advokate koji mogu da vam pomognu, vi ste znači, u užasnom stanju, nemate struju, nemate novaca, ako mogu besplatno da vam pomognu, čisto da se ispravi nepravda. Znamo i da je advokatima nije lako, mnogima od njih retki su advokati koji rade za režim i uzimaju ogromne pare, ali ovo je stvarno alarmantno, pa ja zato apelujem bilo kome od njih ako mogu nekako da pomognu, jel vi? E sad, kako se vi grejete, ajde za kraj, kako ove hladne dane provodite, kako uopšte možete da preživite bez struje? Pa vidite, bukvalno ja dođem preko dana kući, ako imam nešto da odradim, to sitno odradim. Ja sam bukvalno kod prijatelja od 27. augusta. Ja ne sam tamo da spavam. Znači su se oni očigledno nešto nameračili da urade, znači u ponedeljak 23. augusta je stigao nalog za isključenje bez ikakvog objašnjenja, bez ikakve cifre. U četvrtak 26. je stigao neki dodatni 35.000 dinara i tek u petak, znači, došli su da isključe i bukvalno su rekli električari koji su došli, koji su bili vrlo drski, da je struja plaćena, ali da mi isključuje zato što nije na mom imenu. To je to, nije. Znači, bukvalno su čekali vikend da ne mogu da reagujem. Ono, razumete, nemate struje, nemate, to je 20 km od Novog Sada, institucije ne rade. Da, zato i apelujemo advokatima ovde je problem to da vam pomognu da prebacite račun u svojoj kući na vaše ime, a ne na vaš, ime vašeg oca koji je umro, jer stvarno ovo što vam se dešava, to je strašno, to je skandal i molim još jedan put advokati da vam pomognu, jer ovo je stvarno nedopustivo da se nekome dešava u 21. veku. Pa nedopustivo je i non stop mi se zidaju neke cifre, znači uporno pišu samo rečenicu dug iz prethodnog perioda, malim sitnim slovima, skroz u dnu na drugoj strani, tako da vi apsolutno više ne znate šta ste dužni, koju cifru ste dužni, vidite ako, i ako postoji neki dug, ne osporavam ja nikakva dug, da se mi razumemo, nisam jedan protiv plaćanja, ni struje, ni usluge advokata, ni bilo čije usluge, svi rade za novac. I svima treba novac, ali brate mili, onda mi napiši koja je cifra, nego mi napišeš dug iz prethodnog perioda. Koji je to dug? Dinar ili 130.000? Koji je dug? Da. Razumete, znači samo vam na cifra i dug, sad ste duže 22.000. Koje 22.000 za čega? Za dva sijalična grla, jedan rešo, jednu malu rashodnu vetrinu, mali frižider. Strašno.
Znači, platili ste 24.000, koja je pa onda moja potrošnja mislim, mesečno onda? Mislim, recimo, ja sam za april dobila 450 kilovata, mada nikad u suštini nisam ni kuću, ne znam za čega. Pa mi nije jasan način krađe, jer su bukvalno širina placova je 50 metara, tako da je zgrada, mogla bi da shvatim kako kradu struju, ovo stvarno više ne mogu da shvatim. Mislim da se dešava da bukvalno kradu na uplatama, na proknjižavanju, da ne proknjiže i onda jednu istu priču plaćate dva put, tri put ili pet puta, kako im padne na pamet i kako, na koga mogu da se bukvalno, kako da kažem, A bukvalno koga uredi. o kome? Nema Da, tu baš. šta da kažete o kome oni rade, to što rade vama, to je strašno, stvarno. Pa Cilj je kažem, ja imam jasno. bukvalno, meni je za 150 dinara 2016 isključena struja. Bukvalno, to je ono, imam i druge podatke, ali to je baš onako ubedljivo, vidljivo je ono. Golim okom, mislim, smešna priča, ali istinite, nažalost. Znači, da bi ljudi još jedan put shvatili, znači nije problem ovde, što uže su se, da samo vi platite dug, jer vama oni stalno mogu da povećavaju i da vam izmisle nove dugove. Ovde, dragi gledalci, kao što ste i čuli, problem to što Branka nikad ne zna kome će i koliko biti dužna za struju, jer sve vreme joj namerno računi stiže na ime njenog oca koji je mrtav, a na njenoj jedinstveni matični broj, što je, mislim, samo po sebi užasno. I zato još Da. jedan put molimo advokate da pomognu nam u ovoj priči, da nekako isteramo pravdu na kraju, da makar stane taj Kafka proces, što bi ja rekao, da bi znala Branka najzad koliko plaća, kad plaća i koliko je tačan dug, da bi se najzad ovo završilo, da bi ona mogla da nastavi da živi normalno. Da, bukvalno su moj matični broj pridodali mom mrtvom ocu i to nije krivično delo. Mislim, apsolutno policija neće da reaguje, neće da reaguje na falsifikovan potpis, promenili su mi prezime, tu nema dodatnog pečata, jer policija piše rukom podatke o građanima. Da sam od 98. na toj adresi, ja sam od rođenja na toj adresi, mislim. Bukvalno izvršitelj Slobodan Živanov to uradio, pisano je neko rukom, preškrabaju potpise, rade bukvalno šta im padne na pamet. Nažalost, moram tako da kažem. Nemate šta vi nažalost da kažete, to je tako kako ste rekli. Ništa Branka, ne znam šta da vam kažem, evo mi ćemo sve dati kao novinska kuća da vam pomognemo, sad ćemo objaviti odmah ovaj video i gledat ćemo da mi pokušamo da nađemo nekog advokata ko može vama da pomogne na bilo koji način. Apelujem čak i na vlasti, valjda imaju trunke humanosti i ljudskosti u sebi kad čuje ovo, da vam reše problem, jer ovo je stvarno, ne znam, ovo je za verovali ili ne, ovo je horror film u najgorem smislu reči. Pa ne, bukvalno je problem u EPS-u, Vrbasu, nije problem u meni, mislim. Znači, na ED broj su mi dodali firmu, broj ima 9 cifara, nema 10, jedno vreme je bio blokiran. Znači, gospođa koja se čuva preko lokala sa mnom u EPS-u, u Novom Sadu, nije mogla da uđe u podatke, u tom udruženju građana nisu mogli. Niko od mene, mojih kolega, kompjuterski nije mogao ući, međutim sad u ovom udruženju građana koje smo odali kod ovih advokata, ta advokatica je uspela da uđe samo u dugovanja, mislim, i žena je videla da je tu vrlo velika zavrzana, rekao je da treba da se piše 4-5 dopisa, to onda ispada jako velika cifra, mislim, to, koju ja nažalost ne mogu da platim. Mislim, ne osporavam ja njen rad, njenu cenu rada, što je sasvim okej, ali ja nažalost nisam u mogućnosti da platim. Ne, vi ste sve to objasnili. Dovoljno je da ljudi shvate o čemu se radi. Ništa, Branka, hvala vam što ste se javili. Kažem, Hvala i vama.
na sve načine da vam pomognemo, a ja dragim gledaocima molim da pogledaju, znači bit će YouTube link ispod ove emisije, neka pogledaju cijelu emisiju, neka pogledaju čemu se radi, da bi razumeli do kraja o kako hororu, ali bukvalno ovaj horor radi. Najgore od svega što je ovo sistematski, niste jedina žrtva. Meni, nažalost, su se i par ljudi javili iz čitave Srbije sa sličnim problemom, ali jedino ste vi imali hrabrosti i snage da izađete sa tim u javnosti. Za to vam hvala. Pa evo sam još da kažem, ja sam tu emisiju putem Instagrama poslala gospodinu Vujinu, gospođi ili gospođici Brnabić, gospodinu Aleksandru Vučiću, međutim SNS-u, novinarima, svim novinskim kućama, znači emisiju koju sam dao gospodinu Dejanu, ja sam svima redom prosledila, nikakav odgovor ni tu priču nisam mogla da progura, mada sam mislim, bukvalno da dobijem neki odgovor, mada sam i prethodno sve novinske kuće zvala, sve televizijske kuće. Jeste zvali možda Bjorn Krik Insider? Inicijajte sam zvala, međutim, rekli su da će se javiti i ništa od toga. Koga ste zvali Insider? Da. I rekli su da će da se javi, a nisu se javili. Nisu ništa. Dobro, hvala. Informer, mislim, to vidim Dobro, kad Informer, nisam ni mislio da će vam se javiti. Ali Insider, ajde kuće koje se bavi istraživačkim novinarstvom, neka pogledaju da vide da li to stvarno sistematski. Sad pozivam i Bir i Krik koji stalno govore da se bave istraživačkim novinarstvom. Ovo je, mislim, priča o kojoj bi trebali da pišu po meni. Mi, nažalost, Srbininfo nema te finansijske uslove, ali bi oni imali da se bave tom temom i duže, pa da vide koliko je ljudi kao i vi dobilo nepostojeće račune za struju i na taj način im je oduzeta imovina. Hvala vam još jedan put, pa se čujemo i nadam se da ćemo uspeti da nekako rešimo vaš problem. hvala i vama puno, Dejane. Nadam se da ću rešiti više. Stvarno je prešlo sve granice. Dragi gledalci, vi ste bili na kanalu Srbin Info, s nama je bila Branka Radišić, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu, pozdrav!